veliki pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi vlog. Evo danas ću da snimam ove uvodne scene sa svojim telefonom. Dakle, uzeo sam telefon na rate u MTS-u jer mi treba mi za društvene mreže, za slikanje i tako dalje. Ovaj moj prethodni se baš raspao, pukuje i ekran i dosta mator. Tako da, to je to. Kao što kaže naslov, danas ću vas provesti kroz ponedeljak, odnosno kroz početak jednog običnog ponedeljka na ovoj definiciji i ići ćemo kasnije na leg day. Taj leg day ću snimiti naravno sa svojom kamerom, ali evo, sad kako gledam sebe u ekran, što je malo čudno, vidim da je dobar kvalitet kamere, nećete mi sigurno zameriti što snimam telefonom. Ok, ponedeljak kreće tako što merim svoju kilažu, zapisujem naravno u svesku, volim. I pored te kilaže, naravno radim slike na prazan stomak, ispred prozora, znači bez nekih senki, jednostavno sve da bude osvetljeno spreda, realne slike, kako bih mogao da pratim iz nedelje u nedelju napredak. Završili smo tri nedelje definicije, sad krećem u četvrtu i pored te kilaže i pored slika naravno merimo i obime. Nije sad bitno sve tri stvari da radite, ali nije zaista teško to uraditi, samo uzmete metar, izmerite par obima, slikate se, izmerite kilažu. Odvojite bukvalno par minuta i mislim da je to zaista potrebno, mora da se radi ako želite kvalitetno da odradite definiciju. Nije samo bitno da padaju kilaže jer veliki problem nastane kada previše brzo, previše agresivno uđete u definiciju, kao recimo što dosta ljudi krene sa keto dijetom, što ja ne praktikujem i nisam ljubitelj da ljudi koji su dugo već na tom nekom režimu ishrane da jedu sve živo u velikim količinama i da naglo krenu na keto dijetu. Mislim da to nije pravo rješenje da se kvalitetno skinu te masne naslage i naravno da se sačuva ili čak izradi mišić, što treba da nam bude cilj, iako je to baš teško. Evo sad ću da odradim. To jest odradio sam ja sve i sad ću ovdje sa strane da stavim, kao što vidite slikam se u relax pozi i to ću naravno da praktikujem i svake nedelje ću to da radim. Sad sve zavisi kako bude trajala definicija, da li 7 ili 8 nedelja, imat ću dakle 7 ili 8 slika od svake od tri poze, to jest iz tri ugla i to ću možda da uporedim, što je zaista super. I sad ćemo da vidimo šta kaže kilaža i šta kažu obimi. Na početku definicije imao 88,2 na prazan stomak, što je zaista super. I sada na kraju treće imam 85,8. Tako da oko 2,400 kg čini mi se da sam skinuo, što je zaista super. Na početku krene malo agresivnije zbog vode koju izbacite, ali opet po mjesto nije puno naša desila, zato što sam ja i do početka definicije klin jeo, super na kraju, zadovoljan sam. Struk 85,5, sada je 83. Guza 99 je bio, sad je obim 98. Grudi 108, biceps 62,5 i sad je 62,5. Noge 60,5, 60. Veoma sam zadovoljan, naravno nisu uvek na istom mjestu, to jest nije precizno mereno uvek svaki obim, što je skroz ok. Eto, to je to ljudi, to je taj uvodni deo klipa i sad ću da se bacim na svoj doručak. A kad u pitanju šta jedem na ovoj definiciji, i to vam snimam danas i to ćete gledati sutra u full day of eatingu. Full day of eating klipu. To je to ljudi, vidimo se na treningu, danas cepamo leg day na ovoj definiciji. Ćao! I evo nas drugari na treningu, upravo gledate 190 kg deadlift. Prvo ponavljanje, jako loše odvajanje, već drugo ponavljanje je bilo dosta lakše, naravno tu je bila čvrstoća, sve to, ali kada sam na definiciji, kada sam lakši, kada je manje hidrata, posebno masti, osjećam se naravno slabije. Ovdje radim sa 170, par brzih ponavljanja, radio sam malo nekom drugom tehnikom, malo agresivnije, tako da nisam nešto pretjerano zadovoljan kako je prošao deadlift, ali to je za očekivati kada je u pitanju definicija. Kada je u pitanju ovaj video, veoma ću biti kratak, veoma jednostavno prikazati ishranu i trening, neće biti onih drugih stvari kad sam kakio, šta sam radio, gdje sam išao, nego jednostavno cap, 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 ishrani, trening i to će biti jednom nedeljno.
tako da sutra očekujte i za ishranu. Videli ste Čučan, radio sam 3 serije po 5 ili 6 ponavljanja sa 110 kila, potom radim sa bučicama iskorak, ali radim u mestu, tako što odradim dva ponavljanja na jednoj nozi, potom dva ponavljanja na drugoj nozi. Evo vidite tu i stativ i kameru koja mi pravi društvo već 6 godina, ne baš ta, ali znate na što mislim, da snijem za YouTube i tako dalje. Uglavnom, nisam se nešto dobro osjećao zato što sam bio dosta prazan, pa nisam osjetio tu neku ni pumpu, nisam nešto bio previše motivisan za trening, ali znate mene da odradim trening i kad mi se ne radi 100%, bitno je samo da se pojavim u teretani i da odradim bar nešto, i na kraju treninga sam bio prezadovoljan što nisam odustao. Naravno, kada je u pitanju period kada vam se ne trenira uopšte, kada nemate koncentracije, nemate fokus, ja savjetujem da ni ne odete taj dan u teretanu ili čak nekoliko dana. Neće se ništa desiti ako 10 dana ne trenirate. Znate sami koliko je teško nabaciti neki gram mišića, isto tako je teško izgubiti. Meni uglavnom smanjili su obime, ali voda je uglavnom izašla, pošto znate da je puno hidrata unosim. A i sada je dosta toplije i prija mi što manje jedem, ali upravo zato i izbacim više vode. Vidite ovde šutiranje kako sam radio, prvo jednom nogom 10 ponavljanja, potom drugom nogom 10 ponavljanja i odmah nastavljamo s obe noge 12 ponavljanja. Ovo mi je veoma zanimljivo i u 4 serije koliko sam je radio jednostavno uništim kvadove. Naravno, bole me i tu ih i završim kada su u pitanju kvadovi. Potom odradim jednu od omiljenih vežbi, kažem omiljenije jer uvek jako lepo osetim da sam pogodio zadnju ložu, koja mi je naravno slabija tačka. Rumunsko mrtvo dizanje sa bučicama po ruci 25, dakle ništa posebno, pošto znate sam radio rumunsko i sa 160 kila, tako da eto, to je to, odradio sam. I naravno ostaje još jedna vežba, odnosno vežba za stomak. Zamislite, sale radi stomak. Ovo mi je jedna od omiljenih vežbi i ovdje sam malo eksperimentisao sa formom. Ono što je jako bitno u pokretu kada idete na dole, da izbacite vazduh iz stomaka. A ja se trudim da dovežem nekoliko ponavljanja bez promjene vazduha kako bi što bolje aktivirao trbušnjake. Tako da, eto, to je to ljudi, veoma jednostavan klip. Nastavljamo i dalje sa daily uploadom, ovo je čini mi se 104. zaredom kako izbacim svaki dan klipove, napredak u svakom smislu. To je to ljudi, hvala vam puno na gledanju, sutra očekujte full day eating i potom u sredu minut sredom i to je to. Hvala puno na gledanju i vidimo se sutra. Ćao!